Pozdrav svima, moje ime je Zlatko Štrunac, samo preko Skype-a je Stefan Pijuk. Stefane, borio si se nedavno u Kini, ponovo, pobedio si borbu, video sam na snimku da tu jako dobro sve izgleda, pobedio si borce koji se borio u UFC-u, koliko ti ova pobjeda znači? Ova pobjeda mi mnogo donosi. Ujedno, kao što sam napisao na Facebooku, ovo je bio najveći ispit do sada. Znači, bukvalno tri runde rata, rat u parteru, rat u stand-upu. Borac je bio, kao što sam rekao, znači u UFC borac, jako popularna ličnost ovde u Kini, ima dobar rezultat, momak, njegovo ime je Mao Shan, tako nešto, ovaj, jako im slabo pamtim imena, ovaj, što nije za neko čudo Kinezi. Ovaj, ali ova pobjeda mi je baš dosta donela. Prošao sam ovaj dugo kolo ovde u ovom turniru Legend King, tako da ovaj nada se da me čeka svetla budućnost i ovaj još jedna jako prijatna stvar, dobio sam ponudu od UFC-a da odradim meč za njih. Tako da treba prvo da potpišem taj neki njihov ugovor, ali nisam hteo da žurim. Pričao sam sa trenerom i mojim menadžerom. Ovaj, čekam da prvo završim ovaj turnir, pa ćemo Bož zdravlja vidjeti ovaj, da potpišem ugovor za UFC. Da li UFC tebe kontaktirali, ili ste vi njih prvo kontaktirali? Ne, oni su mene kontaktirali zato što upravo, kao što sam rekao, pobedio sam njihovog jako dobrog borca i, ovaj, i pre toga sam imao pobjede u prvoj rundi se, KO i završnicu, tako da ovaj, dobio sam novi nadimak ovde u Kini, mašina za mlevenje mesa, kažu, ovaj, naravno to malo drugšije zvuči na kineskom, ali eto, da uprosti, na srpskom je mašina za mlevenje mesa, tako da, eto, što nije čudo, sve se završava u prvoj rundi, ovaj, na ground pound i remake choke, tako da, dobro je, ovaj. Da. Ovaj, tvoj, kad ćeš ti opet boriti? Kad imaš opet borbu? Pošto je rekao da se učestvo u turniru, kad ćeš ti opet boriti? Evo, ako sad završio sam ovu borbu, planiram da se vratim u Srbiju na mali odmor i, ovaj, i tam odredim pripreme i vraćam se 10. juna ovde nazad, gde ću opet imati meč u Makau. A ko će ti tamo biti protivnik? Za sad ne znam. Za sad ne znam. Okay. Ali javit će mi sigurno, tako da ću znati prilike za nekih 10 dana. Da. Stefane, želim ti svu sreću u budućem radu i jedva čekamo tvoju sledeću borbu. Hvala ti na intervju. Hvala tebi, pozdrav i čujemo se. Ćao. Ćao.